10,000 gangbangers out there. MTV Paket. Poštovani gledaoci, dobroveče. Grobarska familija koja se stalno reprodukuje počiva na drilu. Od najstarijeg do najmlađeg, dril je jedino sredstvo za funkcionisanje te familije i za držanje je na okupu i u celini. I onaj ko pokuša da se pobuni, može to da uradi samo kao drilovan čovek. Maratonci, napisani pre 20 godina, Duško Kovačević je tad imao 21 godinu. Dobroveče, Duško, dobrodošli u naš studio, dobrodošli u Beograd, bili ste odsutni 10-11 meseci. Verovatno vas nije toliko ljudi pitalo što ste otišli, koliko vas danas pitaju što ste se vratili. Manje više, svima izgleda nekako jasno da iz ove zemlje čovek može da ode lako, ali mnogima nije jasno zašto se ljudi u ovakvu zemlju danas vraćaju. Evo i ja vas to pitam. Kad sam odlazio pre 10-11 meseci, ovde je bilo mnogo bolje, neuporedivo bolje. I ja sam jednostavno otišao jer više nisam mogao da izdržim sve to što se događalo na tim bivšim jugoslovenskim prostorima. Mislio sam u jednom trenutku melodramski, literarno, patetično, da ja tu nešto mogu bitno da pomognem i da učinim, pa sam nešto trčao i trudio se da se spase, što se spasti može, bar ovde u Beogradu. Međutim, pošto su se stvari odvijale, kao što vidimo, mimo nas, ja sam jednostavno otišao da se sklonim jedno vreme i da pokušam da sa strane pogledam kako to izgleda i šta se zapravo ovde događa, jer čovek kada je u jednoj zatvorenoj prostori počinje da se privikava na tu prostoriju i da mu ne smeta ništa. I otišao sam i ustanovio da onaj kome je stalo do ovog prostora i do ovog naroda ne može nigde da ode. Jednostavno sve što ste dalje, problemi su sve veći, izgledaju vam sve veći. Vidite ih često vrlo pogrešno, dobijete vrlo često pogrešne informacije i uzaludno je. Za jednu generaciju je uzaludno. Jeste otišli onako sa namerom, ja tu ne mogu dok je ovo, vratit ću se kad sve prođe, ili prosto sa namerom idem da pokušam u svetu? Nisam otišao, da vam pravo kažem, ni iz jedna od ta dva razloga. Ja sam jednostavno pobegao jedne noći. Spakovao sam kofere, Bora Todorović je putovao za Peštu poslom, ja sam rekao, Boro, idem s tobom i mislio sam da odem na nedelju dana. U to vreme su počele pripreme profesionalca u Pešti, račno sam otišao na 10 dana, na 2 nedelje, da se skloni malo, da vidim kako izgleda. I onda sam ustanovio, kad sam došao tamo, da sam bukvalno fizički bolestan, nisam mogao da se vratim, nisam se osjećao dobro. I to je potrajalo jedno mesec, dva dana. A onda su došle neke obaveze koje su jednostavno bile pre rata, pošto nažalost delimo opet vreme pre i posle rata, koje su bile pre rata dogovorene i ja sam ušao u te poslove. Ovde nisam 2 godine ništa napisao, baveći se politikom, a nešto što najviše na svetu mrzim, to je politika. A šta mislite po tim baveći se politikom? Baveći se politikom, baveći se nekakvom odbranu dostojanstva, eto to podrazumevam. U mom slučaju, u slučaju mnogih mojih prijatelja, baveći se elementarnom odbranom ljudskog dostojanstva, da nećete da pristanete na gore od sebe, na gluplje od sebe, na primitivnije od sebe i nećete da, ne možete jednostavno kao čovjek da gledate da vas neko, vas i generacije iza vas vodi u propast. Eto, to je bavljenje politikom što se mene tiče. Inače, sve priče da sam u jednom trenutku, kao što su me pitali ljudi, zašto se bavim politikom? Bavim se zato što se politika bavi mnom. To je po onoj priči, znate, stare, pustio bi ja njega, ali neće on mene. Digao bi ja ruke odavno od politike i voleo bih da živim u jednom lepo uređenom svetu, u jednom čestitom svetu gde bi ujutru ustao
pisao to malo što sam naučio da pišem i bavio se pozorištem i filmom. Međutim, onda ustanovite da kad treba da osnivate jedno pozorište, da to pozorište morate da osnivate preko bunta. Tako da, moji prijatelji sad koji su se naljutili, bili povodom mojih zabrana, ne zabrana, pogrešno je razumeno, ja sam sad pogrešno rekao, jer su oni upotrebljavaju te moje molbe za vreme studentskih protesta, da se moji komadi ne igraju. Ili načina podrške studentima. To je bilo pre svega podrška studentima, jer ja u ovoj zemlji nemam nikom drugom da dam podršku. Znate. Generacije ispred sebe, ne verujem ni moje generacije više. I jedino mislim, ako nešto može da neko učini ovoj zemlji, to je generacija koja tek dolazi. Ali tad vam je zamereno i zbog načina podrške što ste rekli da ne treba igrati vaše drame dok ja sam zamolio sam upravnike pozorište da se moji komadi ne igraju dok se ne ispune studentski zahtev. To nije prvi put. Na mene se ne ljutio moj prijatelj Ljubomir Draškić, ja se na njega ne ljutim, jer ja... Upravnik ateljeja, jer ja stvarno se nikog ne ljutim, jer mislim da je tako vreme da ljudi govore vrlo često ono što ne misle. Sam to isto pričam. Potegnem tešku reč, jer verovatno su nam živci oslabili i... Ali nekako i primerena teška reč za ova vremena, prosto da. Čini se da se one lakše izgovaraju nego da, nekim normalnim vremenima. Da, tako da čovjek onda, kad mu padne reč, on pokuša da je digni vrati, ali je preteška, znate. I međutim, to nije prvi put. Ljubomir Draškić i ja smo pre 10 godina uskratili odlazak Beogradskom dramskom na sterine igre Sabirnog centra, jer je bila priča o Golubnjači, čak on je prerežirao kraj, a ja sam dopisao kraj, pa smo taj kraj igrali u Novom Sadu pred Vojvođanskom vrhuškom tadašnjom i to je bilo napravljeno tako da sam ja povadio sve citate njihove, a glumac Mile Stanković je izgovorio kao njihove monologije, oni su sedeli u prvom redu, sećam se dobro, i bili su zgranuti da čuju svoje rečenice koje su juče izgovorili na televiziji povodom napadajući Golubnjaču. Znate, tako da smo zabranili, tad odlazi, tad je bilo isto velika rasprava, da li pozorište treba da se bavi politikom, pa onda kad smo imali problema sa otvaranjem Zvezdare, Danilo Lazović i ja smo putovali u Šabac na sastanak sa svim upravnicima pozorišta i zamolili ih da nas podrže i oni su zapretili da pozorišta neće igrati, jedno vreme nisu igrali, pa smo održali Zvezdaru i da ne nabrajam, toga je bilo dosta. A kako vam sad izgleda recimo da ti ljudi iz prvog reda koji su onako govorili o Golubnjači i danas u prvim redovima, samo što govore nešto drugo? Mislim, to je u ovom narodu koji vrlo često ima kratko sećanje i sasvim normalno. Ti ljudi se bave politikom, njima je politika profesija, hobi, život, njima je politika sve. Kad bih pitao neko slučajno, kad bih izveo i prisilio da u roku 24 sata napišu šta znaju da rade, oni nikad ne bi znali, ne bi umeli da napišu, oni bi stalno ponavljali da su političari. Politika nije izvedena iz profesije, znate. To je sama po sebi profesija. I otuda kod nas... Kad neko kaže za nekoga da je političar, ja prvo pomislim da li taj čovjek išta zna da radi. Odakle je došao, mislim, odakle mu pravo da nekoga uči ekonomiji, jer politika bi trebala da bude najbliža nekakvim ekonomskim zakonima. Ili bar pravnim. Ili bar pravnim zakonima. Međutim, većina od njih su profesionalni političari po onom starom komunističkom sistemu od 17. godine upisan u partiju i onda partijskim radnim stažem je dogurao do tog i tog mesta gradskog komiteta, a onda dalje odskočna daska i sve ostalo. Ono što bih još nešto oko vašeg tog odlaska postavio kao pitanje jeste, pretpostavljam da vam je jasno koliko je emigracije, koliko vrste emigracije ova zemlja imala. Odlazili su mladi ljudi posle onog rata 1941-1945, odlazila je ekonomska emigracija, sada je najnoviji talas zaista brojnog odlaska ljudi napolje. Neka vrsta prekora je upućena odavde njima, a s druge strane postoji i neki prekor odande nama, od te stare emigracije, vi ste živeli u komunizmu, samim tim ste mu i pravili fasadu ili već ga, kako kažem, nosili ili izdržavali. S druge strane,
Imate danas i prekor ljudi, ovih najnovijih, da kažem, emigranata, mada to baš nije prava reč, prekor zašto ste ostali, zašto niste otišli, samim tim ste saučesnici onoga što se događa. Jel vama se upućuju reči prekora i prosto nosite li vi prekor ovde ljudima koji ne reaguju možda na neki drugi način? Pa, ako Srbi imaju neku konstantnu manu, znate, to je večite deobe i večite svađe. Znate, i to nas prati, to je usud naš i u novijoj istoriji, što znači poslednjih 200 godina, ako hoćemo da od ustanovljevanja prve pa druge dinastije, svi naši sukobi su bili najteži i najviše su nas pokađali ti naši unutrašnji sukobi. Neprijatelj je dolazio sa strane da nam pripomogne samo, znate. Tako da, razgovarajući sa našom emigracijom, tom starom emigracijom koja je pobegla od komunizma, vi njima nikad nećete moći da objasnite da je neko morao ovde da ostane, jer da smo svi otišli, ovde ne bi bilo Srba. Znate, isto tako, ja sam njima postavio pitanje zašto posle isteka zabrane povratka nisu dolazili, onda su oni rekli da je već kasno i tako dalje. Međutim, ova generacija, ljude sad koje sam sretao poslednjih 10 meseci, sretao sam uglavnom, nažalost, to je većina ljudi koji imaju ovde sve uništeno. Na Kipru u ovom trenutku je negde oko 10.000 ljudi iz Bosne. Većinom su Srbi, ima muslimana nešto i vrlo malo Hrvata, ali uglavnom su Srbi. To su ljudi koji imaju uništeno sve što su imali, i to su ljudi koji su okupljaju, i to su strašne. Ako budem nešto vrlo skoro radio i bavio se nečim, to će biti ta naša nesrećna iseljenja i te naše nesrećne kolone koje šetaju po inostranstvu tražeći mogućnost da prežive. Tamo, na primer, lekar, hirurg radi kao medicinska sestra, znate, profesor koji je akademski profesor muzike, radi kao građevinski radnik. Sreo sam puno naših mladih ljudi koje prepoznajete, znate, prepoznajete ih po stasu, po izgledu, po lepoti ih prepoznajete. Čak onako prepotentno bi mogli reći po pameti, na prvi pogled. Znate, idete gradom, jedan koji je velik 200.000 stanovnika, ima taj grad gde sam bio, ljudi se dovikuju preko ulice, u jednom trenutku učini vam se da ste u nekom predgrađu Beograda. Jel ima nameru to predgrađe da se vrati? Kako vam izgleda? Da, svi, ali doslovce svi s kojima... Oni, jedina njihova zabava je da se negde okupe i da slušaju naše ploče i da pričaju o tome. Da prenesu Beograd malo tamo, jel? Da, apsolutno, to je jedino što žele. Međutim, ljudi kojima je, na primjer, u Sarajevu sve uništeno, oni kažu nama je sad lako i zadržali su, neverovatno kako su zadržali taj svoj neuništivi duh i nekakvu šalu na svoj račun. Kaže, nama je lakše, vi imate gde da se vratite, pa se mučite, mi nemamo nigde. Pa nemaju dilemu. Pa nemamo dilemu. A sad kad ste se vratili u Beograd, verovatno vas je mnogo prijatelja sačekalo sa pričom da se sprema da ode. Da. Prosto čovjek se stalno pita kad je taj trenutak koji je dovoljno alarmantan i koji kaže, pakuj se i idi. Da li bi vama uopšte neki takav trenutak u ovoj zemlji bio dovoljno jak razlog da definitivno odete? Postoji jedan trenutak u kome ne bih učestvovao i ako osetim da će se to desiti, otići i više se nikad neću vratiti. To je ako se, ne daj Bože, dogodi da ovde predosetim ili počne rat Srba sa Srbima. Ono što se zove građanski rat. Što mnogi priželjkuju i mnogi rade na tome. Znate, i ako to, ne daj Bože, bude na vidiku, na horizontu, bude, ja od stida, ne zato što se bojim,
iz čistog sida. Mene je i sad bilo, znate, imate jednu stvar u kojoj niste učestvovali, niste krivi za to. Nosite nekakav pasoš koji je do juče priznavao ceo svet i onda uhvatite sebe negde da pocrvenite kad dajete te pasoš. Kažete, nisam to ja, to je papir, jel? Ne, nego ovaj pasoš pripada čoveku iz naroda gde se čine ta zla. Znate, mi mislimo da danas običan čovek, kad pričamo, svet misli o nama. Svet, nažalost, o nama ne misli skoro ništa. Svet ne misli, oni imaju pametnije posle. Znate, tamo ljudi koji se ne bave politikom imaju brige da se skuće, da osnuju porodicu, da decu iškoluju, da imaju nekakvu budućnost, nekakvu perspektivu. I oni gledaju ove naše vesti, ove naše strahote i nesreće, gledaju ih u isto vreme kao što smo mi gledali. Rat u Libanu nam je padao negde u vreme večere. Znate, pa nam je prvo bilo grozno prvih mesec dana, pa prvih godinu dana, a onda cifra od 500 mrtvih je bila sasvim normalna. Znate, deca su isto šetala pokraj televizora, tamo su isto bili neki nesrećnici. Mi sami koji smo ovde već se navikao, znači, već živimo. Pa je onda rat Irak-Iran, isto smo ga gledali 8-9 godina. Danas 200 mrtvih sutra, rat je završen sa 1.000.000 mrtvih. Znate, navikli smo se na to da ispod 100 mrtvih nikog nije ništa uzbuđivalo, a i to nije bila neka naročita cifra. Čovjek ogugla, znate, ogugla jednostavno ta stalna koncentracija mrtvih koje vam unose u kuću. Svaki dan vam unesu 500 mrtvih, unose vam 1.000 mrtvih, nekakav svet koji se bavi politikom to gleda, ali većina ljudi ne gleda. Nažalost, Srbi su svojom nepažnjom posle rata učinili to strašno puno da ljudi o Srbiji ne znaju ništa. Srpska diplomatija je bila katastrofalna. Mislim, mi smo u diplomatiji, to mogu da dokumentujem sa deset primjera raznih putovanja po raznim ambasadama i susretima. Svi naši diplomati uglavnom su bili policajci. Obsluživali su. A može li to nešto se zameri i izvesnom broju pisaca koji su zaista putovali po svetu? Često su nam stizale priče o velikim uspesima i tako dalje, ali prosto kao da nigde nikakav rezultat nije postignut van toga. I da ne govorimo o tome da smo dobili slike, kako se lepo pisac slika sa nekom grupom emigranata tamo negde u Americi. Da. Mnogi su komentarisali te ovde da li negde sreo američkog pisca. Prosto koliko je recimo tu negde odgovornost inteligencije da se u jednom narodu ne govori drugačije i ne kaže istine, nisam sigurna da je to posao pisca, ali jesmo li uopšte bili skloni da neku mrežu te vrste uspostavimo, prijateljsku, književnu, po stilu ili po povrednosti ili po bilo čemu? To smo mogli da uradimo, ali mislim da nije to toliko, katastrofalno koliko je bila cijela mašinerija katastrofalna i pogubna. Ispričat ću nešto što sam već pričao, kako otprilike to malo metaforično izgleda, ali je autentična priča. Pre 4-5 godine smo Bata Stojković i ja bili pozvani na jedan festival tu u jednom velikom gradu u susedstvu. Neću da pominem ni grad, jer ne bih voleo da se ja bavim dostavom. I došli smo tamo i pozvali su nas u ambasadu i rekli su bio bi red, zato što je večeras premijera filma, da se upoznate sa ljudima. Došli smo u ambasadu, bili su ambasador i kulturni ataše. I mi smo seli, u to je ušla sekretarica i pozvala ambasadora na neki hitan sastanak. Ono je odlazeći rekao, pa vas dvojica ostanite, i onako, ja nisam čovjek iz kulture, tu je moj kulturni ataše, pa pričajte s njim. I čovjek onako šarmantno izađe napolje, ostane kulturni ataše, i čim je ovaj izašao, pošto smo bili sami, on nama kaže u poverenju, ali onako najiskrenije kaže, znate šta, meni je ljudi kultura pod B, ja se ne razumem ni u film ni u pozorište, dajte da pričamo o nečem drugom. I Bata i ja se nasmijemo i nismo ga pitali šta mu je pod A. Znate šta mu je bilo pod A? Mi smo posle silazili i ja sam mu primetio sako ispod sakova pištolja. On je primetio da sam ja video pištolj i rekao, znate, ovde je jaka naša emigracija i sve ostalo. Međutim, ta ambasada je, sad kad se raspala Jugoslavija, ostala, isti ambasador je ostao kao predstavnik druge republike, a ja ne znam šta je sa tim. Što ima poda pištolj. Poda pištolj, i ako me gleda, on će se setiti te priče.
Nešto, kad se gledaju vaši filmovi danas, ostavljaju više gorak nego taj utisak koji su imali pre 7-8 godina kad su i pravljeni, posebno Balkanski špijun, kada čovjek neke stvari zaista samo zamišljao kao metaforu, potpuno nešto nadrealno. Danas se taj film gleda nekim drugim očima. Mnogo nam je bliže, čini nam se da nam se to sad dešava. Pre 7-8 godina izgledalo je to kao nešto duhovito, izvanredno, ali kao da je prošlost. Kako ste ga vi pisali, kako ste ga pravili? Pa, ja sam ga isto pisao kao kraj jedne epohe. Mislio sam da je s tim završeno i da se, može se reći tako, podvlači crta ispod jednog vremena i da se to ne može nikad više ponoviti. Da se ne može nikad ponoviti nešto što je blisko tom pravom, teškom komunizmu, da ne postoje ti ljudi, da jednostavno to treba uramiti i isto kao ova slika spakovati negde i ostaviti. Pa ako se nekom sviđa, jednom će pogledati. Međutim, evo sad, posle tih velikih demokratskih promjena, na primjer, u Sovjetskom savezu, slike Staljina se nose na sve strane. Ja mislim da je to nostalgija za tom vrstom potpune predanosti. Pa ima i toga. Ima i toga. Znate, čovjek koji je u mladosti nešto volio, on to voli otprilike ceo život. Teško je to izlečiti. Teško je to izlečiti. Mislim da uopšte ta priča o komunizmu je mnogo komplikovanija nego što izgleda. Znate, postoje narodi gde je komunizam vrlo autentična stvar. Znate, gde je iznikao i nikao je kao biljka u našoj bašti. A posle to je zemlje gde je to drvo zasađeno, pa živjelo jedno vreme, pa onda je došlo, vozom otišlo. I mislim, to su primjeri ovih sad zemalja koje su se tako brzo oslobodile komunizma, Bugarska, Poljska, Češko-Slovačka, Mađarska. Tamo su došli jednog dana. Kako gledate na objašnjenje da se kod nas komunizam ne završava tako nekom prirodnom smrću, nego ovako u mukama i ranama? Mnogi misle da je on i iza samog rata, bar u početku bio, kao odbrana sistema, najjači adut da se zavadi pa vlada i, kako bi rekli, produži ta čvrsta ruka kroz ratne sukobe. Naravno, sad u Bosni je to sad poprimilo i sasvim strašne razmere. Jel mislite da može da ima iza toga te ideje? U jednom trenutku sigurno, dok se nisu desila ovolika zla i dok nije počela borba svakog protiv svakog i dok nisu počele da se dešavaju te silne paralelne vojske koje su pod raznim obeležjima, u jednom trenutku sigurno da je to bila odbrana sistema. Znate, bila je odbrana sistema i na nesreću komunizam je 41. ovde uspostavio se u velikoj količini krvi. Znate, on je ovde nikao u građanskom ratu. Ja ću sad da pomenem samo nastanak komunizma u Srbiji. Znate, neki dan umirući, jedan od malih komunističkih ljudi koji su u svoje vreme bili vrlo opasni, ljudi je izjavio, kaže, a onda smo jednoga dana streljali 150 seljaka pokraj Morave u Čačku. Čini mi se da ih je, kaže, bilo 150, možda je bilo i više, nismo brojali, niti smo puno ispitivali. Usput, rečenica je, to je se desilo u Čačku, a svako selo kod nas ima tako, usput, nismo brojali po 100, po 200. Znate, ti ljudi su morali to da čuvaju. A da li su zato u podrumima zakopani pištolji? Pa, sigurno zato. Sigurno. Znate, čovjek koji ima na sebi, koji nosi na savesti ljudske živote, on pretpostavlja da će jednoga dana doći po njega. Pretpostavlja on. Ja znam jednog velikog funkcionera ovde u Beogradu, to je poznata priča, koji je spavao ceo život sa pištoljem ispod. I prijatelji su morali uvek da kucaju na zadnje vrata da ne bi pucao na prednje. Znate, veliko je zlo učinio u ratu. I taj
naš komunizam koji smo mi imali ovde u Srbiji, odnosno građanski rat 1941. godine, bi mogao da se ponovi. Je li moguća ta repriza, pošto smo valjda poslednji ostali koji taj rat ipak nismo završili? Pa nismo ga završili i mi do dan danas nismo pomirili. Nismo jedni drugima oprostili. Mi imamo potpuno apsurdnu situaciju da Josip Broz, koji je bio rodonačelnik tog rata, je davao Srbinu odlikovanje narodnog heroja zato što je ubio 10 Srba s druge strane. I on je to ponosno nosio, Landaru s tim, kako god, koja parada, on se okiti s tim. Znate. Srećen. Da. Rat koji oni su započeli, koji su proglasili rat protiv okupatora, je u stvari komšija ubio komšiju. Da, ali recimo, ono što je karakteristično za druge zemlje Istočne Evrope, gde je disidentski pokret bio užasno jak u onom klasičnom smislu, od Rusije do Čehoslovačke i Poljske, ovde takvog disidentstva nije bilo. Ta nacionalna, pre svega, opozicija je na izvestan način više bila usmerena na Broza nego na sam komunizam. Da. Znate šta je? Tu je stvar je malo komplikovanija i posledica ovo sve što se danas događa je malo šire i malo su stvari nisu za datumiranje, znate, ono od nedelje do nedelje i kad je šta počelo. Mnogo je tu učinjeno ranije zla da bi se tako lako to zlo zaboravilo. Zašto kod nas nije bilo u pravom smislu disidenata? Mi mirne duše možemo reći da izuzev nekolicine časnih ljudi koji mogu da se nabroje, ajde ne na prste jedne ruke, ali na prste dve ruke, mi uopšte nismo imali disidenta. Zašto nismo imali disidente? Zato što Jugoslavija nikad nije u pravom smislu bila, u pravom zlom smislu, komunistička zemlja. A zašto nije bila? Zato što je stalno igrala ulogu tampon zone između istoka i zapada. Znate, i kad nam je priprećeno bilo sa istoka, gospodin Broz se okretao prema zapadu, dobijao kredite sa zapada, davao narodu pare, narod je mislio da je zaradio te pare, niko nije zaradio, izuzev časnih ljudi, rudara i ovih nesrećnika koji su stvarno argatovali i radili i koje on slikao po novčanicama, naravno, kao svoju elitnu radničku klasu. Mi smo dobijali te dotacije, uz novac smo dobijali i oružje. Dobijali smo tajnim putevima od Amerikanaca u slučaju da nas napadnu Rusi. Odnosno, cela ideja je bila vrlo jednostavno strateška. Ne dati, istok nije dao zapadu da dođe na obale Jadrana, jer bi napravio sjajne baze i držao Evropu i Mediteran. Ista logika je bila. Zato je se i desilo da pre nepunih deset godina, mi doživimo ovde u Beogradu najveću planetarnu sahranu. Nikad u istoriji, od kako je čovjek sišao s drveta, ako je sišao s drveta, nije bilo toliko ljudi, toliko državnika, krunisanih glava, ljudoždera, poglavica i sve ostalo, koliko je bilo na sahrani Josipa Broza u Beogradu. 140 državnika je, nekolicina je htela da se ubije pred Kovčegom, znate. A onda, pošto su njega pokopali, onda su Srbi išli i hteli da se vešaju po Terazijama. Znate, to je, niste mogli da razgovarate. Drill, dobar život, šta je to što objašnjava ponašanje naroda? To je drill 40 godina novina i televizije. To je drill medija, da je on nezamenljiv i kad on umre, da ćemo svi, kao faraoni što su sahranjivali sa celom kućom, da ćemo mi umreti istog trenutka. I ljudi su počeli da veruju. Da, verovali su da nije moguće. 40 godina vi pravite od nekoga mit koji je nezamenljiv. Ali danas takav drill, recimo? Apsolutno, kako nije. Apsolutno. Pa, samo po drugoj temi. Po drugoj temi, apsolutno. Isti. Ko drži televiziju, znate, postoji jedna teorija, vrlo, vrlo ozbiljna, da je Hitler imao televiziju, nikad ne bi izgubio rat. I ljudi dokazuju kako bi manipulisao celim svetom i kako bi jednostavno stvarao strah da nikad više se taj rat ne zaustavi. Naravno, to je teorija. Treba je verovati. Naravno, eto nas u svetu u kome ništa nije slučajno, u kome sve je unapred predodređeno, nama posebno, jel?
i u svetu u kome onda zaista ste oslobođeni potpune odgovornosti, fatalistički možete samo da primate odluke sveta, eventualno da se iz onog, kako kažu ljudi, srpskog inata, jel, suprotstavite na način koji umete. Jel slučajno što tako živimo i što nije samo u balkanskom špijunu, koji možda bude i parodija, ali i zaista prava priča na tu temu, ili je to prosto naš izbor? Mislim da u jednom trenutku smo imali istorijsku šansu da dokažemo svetu i da stanemo iza nečega kao stav, pa bi onda ustanovili da li je slučajno ili nije, a to je bilo pre 3-4 godine kad je vladajuća partija imala podršku 98% Srba u Srbiji i 110% Srba izvan Srbije, i tad je postojala ta baš prava istorijska šansa da se pomirimo, da se Srbija proglasi prva, to je godinu dana pre Čehoslovačke, pre Havela, se proglasi demokratskom zemljom i da se ponudi više partijski sistem. Znate, čak pro forme, mogli su da ne veruju u celu priču, mogli su to da urade zato što su bili toliko jaki, ne bi imali opoziciju i Srbi bi jednostavno pred svetom izgledali kao narod koji želi stvarno demokratiju i želi promene i bio bi stvarno prvi. Ali ono što čudi, recimo, kad ste pomenuli tu podršku od pre 5 godina, recimo, od 8. sednice, podrška je usledila od najvećeg broja inteligencije, nacionalne inteligencije, koja je čak bila spremna, recimo, i da zažmuri na činjenicu da nema više partijskog sistema za koji se ona zalagala, pred najavom borbe za srpska prava, nacionalna prava i tako dalje. Nije li to bila prosto greška možda i srpske inteligencije? Jel se pokazalo da ni ta prava bez demokratije neke šanse nemaju? Pre 4-5 godina, kada se Milošević pojavio u punoj snazi, kada je apsolutno imao podršku, rekao sam sigurno 95% ljudi u Srbiji i preko 110%, još ali kaže zašto 110%, zato što su po dva puta glasali za njega. Moramo znati samo jednu činjenicu, da ono što je u srpskom narodu najosjetljivije, najbolnije, što je najranjivije, a to je to Kosovo, i posle 20 godina, mi smo u stvari znali negde od 70 i neke godine da se ti ljudi stalno iseljavaju. Dotle se o tim ljudima skoro ništa nije znalo. Milošević se pojavio na Kosovu i izgovorio onu čuvenu rečenicu: vas niko ne sme da bije. I verujte, meni je bilo lako. Lakše mi je bilo. Jer stvarno mi smo se ponašali kao miševi ovde. Znali smo. A niste, recimo, ni trunku sumnje da može da iz toga izađe neka manipulacija o kojoj danas već govore, da je Kosovo upotrebljeno za vlast? Tog trenutka ne. Jer nam je stvarno bilo dosta iseljavanja, bilo nam je dosta tih strašnih priča dole o ubistvima, o silovanjima, o spaljivanju manastira, i bilo nam je dosta da gledamo ljude koji čak su bili u tolikom strahu, do te mere bio strah da ljudi koji su bili proganjeni i mučeni nisu smeli da se žale. A kako se dogodilo, recimo, da žestoki antikomunisti poveruju da jedan žestoki komunista to može odjednom da reši? Tad nije ličio u prvih meseci. Meni nije isto izgledao da će to biti nastavak komunizma. Nije mi izgledalo da će ta ista partija koja je imala toliku podršku u narodu, i zato je to mene negde najviše slomilo i zabolelo, da posle svega što su nam komunisti učinili, posle tih 40 godina tog zla, razjedinili, izdali su sve ovo zašto se ljudi sad pokušavaju na demokratski način da izbore, prodali su Srbiju napolju, a Srbiji se ništa ne zna, mi mislimo da nešto zna. Znate, kad vi u Atini, kad vas taksista, što znači da nam najveći prijatelj treba da bude, pita koje ste vi vere, Srbi. Eto, toliko se zna o Srbiji. A zamislite šta zna jedan prosječan Amerikanac koji po statistikama njih 70% ne zna kojim je predsednik. Šta oni znaju? Znači, sve što je učinjeno, mi smo činili nama. Mi smo nama kopali
ovu jamu u koju smo upali. Znate, i niko nije mogao da poveruje posle svega što je bilo za vreme Brozove vladavine da će ikome pasti na pamet da se javno oni koji su kasnije branili da to nije komunizam. Nisu mogli jednostavno, jer je se ta partija rekla mi jesmo komunisti. Nemojte da nas vređate, mi jesmo komunisti. A oni viču, nisu ljudi, oni ne znaju šta pričaju. A oni viču, znamo šta pričamo, mi smo komunisti. I to je ono gde je prelomilo čoveka i nije mu više jasno. Ja mogu da razumem čoveka koji je bio 20 godina komunista, pa je rekao, ljudi, jasno se prešao. To nije stvarno bilo u redu. Verovo sam, bio sam ubeđen, nisam bio obavešten da se radi. I da je takva organizacija, da pripadam jednoj organizaciji koja me sistematski varala, lagala, i evo sad ja sam shvatio i kažem, više neću da učestvujem u tome. I mislio sam da jedna, čak to pripada generaciji koja je učestvovala u ratu, znate, koja je bila percovana na vreme i koja je odbolovala to i nosi tu bolest sa sobom. Znate, pa su i mnogi od tih ljudi rekli, mi nećemo više s tim. Nisam mogao da verujem nikako da se danas pojavljuju ljudi od 30 godina koji za sebe kažu, ja sam komunista. Znate, mislim, to je u najmanju ruku nepristojno reći u narodu gde je toliko ljudi platilo život zbog tog sistema. To je kao ove slike, kad vidite na Crvenom trgu, najveća žrtva komunizma je ruski narod, koliko ja znam po broju žrtava. Znate, nose landaraju sa slikama Staljina, malo ih je pobio. Znate, evo sad im dolaze kolone, isto kao što se kreću kolone prema Beogradu, nesretnih ljudi kreću prema Moskvi. Kolone, ljudi koji su do juče branili te granice pod velikom idejom da je komunizam došao do granica Baltika, ali će ići dalje. Znate, komunizam kao ideja i kao praksa nije uspeo ni u onim plemenima koji dan danas ratuju s lukom i strelom. Njega su pokušali da među ljudoždere da ga ubace, nije uspeo. Znate, pojeli su sekretare partijske. Nije uspeo među ozbiljne narode, jer su ih smatrali ludi. Znate, smatrali su neke grupe tako, znate, kao hipike onako, znate, ima i neki nije uspeo ni u jednoj ozbiljnoj zemlji. Dokazano je danas da nije uspeo ni tamo gde je rođen. Ali mnogo je ljudi razboleo, uzmimo, da sad pričamo tim rečnikom. Da, kako ih nije razboleo? A često, rekli ste mi neki dan kad smo se i dogovarali da će 2-3 generacije tu bolest lečiti. Da to ne može da ode brzo i lako. Ja sam isto kao taj čovjek što je bio na vlasti, isto sam na nekakav način. Mnogi od tih ljudi su stvarno žrtve ideologije. Znate, ideologija je jedna... Ja mislim da je propast civilizacije počela jednog dana negde u nekakoj pećini, znate, kad je pleme sedelo i bilo sve u redu i upao je jedan unutra sa kaluda i rekao, ljudi, ja imam ideju. I onda su ovi rekli... I onda sedne ne napiše knjigu, nego izrežira. I podele se oko toga. Kažu jedni, hoćemo, drugi kažu, nećemo. I tad je počelo. I tad je, verovatno, i tad izvedena reč ideologija od tog plemenskog ludaka. Znate, mislim da... Zašto generacije? Ja na reč komunizam reagujem potpuno neprimerno. Znači da sa mnom nešto nije u redu. A ja znam da se neću od toga izlečiti. Međutim, nije problem samo mene i moje generacije, nego je problem ovih generacija, naprimer ovih studenata sad. Oni su već inficirani tom bolešću. Znači i oni više neće biti ravnodušni ili bit će ljudi koji će imati problem s tim. Imaće, bar slušati u kući priče ko je gde bio, šta je bio. Ili su se naslušali. Znate, danas, ja ne znam, kuću, verovatno pretpostavljam da nema kuće, nažalost, u celoj Srbiji, u srpskom narodu, gde nisu posvađani, bar sučeljeni, bar tri generacije. Predlažem da pogledamo EPP blok, pa ćemo baš o generacijama i nastaviti. Studenti mi ste dali zaista bezrezenu podršku, njihovi zahtevi, kao i zahtevi mnogih drugih, nisu ispunjeni, ali se ne odustaje ni od tog studentskog pokreta, ni od tog pokušaja da taj mladi svet, koji jedini traži odgovor na pitanje šta će biti sutra, dakle, pokušaj da se taj mladi svet stavi na političku scenu s punim pravom, i dalje izaziva, kako da vam kažem, različite komentare. Mnogo je onih koji traže oslonac u tom studentskom
pokretu, a mnogo je onih koji ga debelo osporavaju. Znate, ona čuvena tema, radnici, studenti, da. Mi vas plaćamo, vi se školujete, mi teško radimo, slabo zarađujemo, vi pušite Marlboro i da ne pričam dalje do toga ko vas plaća i sve ostalo. Kako na tu temu gledate koja se ponavlja kad je reč o ovoj godini, 68. na sličan način se stvar odigrava? Negde 68. godine u vreme te velike studentske revolucije, kao što smo i mislili da jeste, negde smo nas nekolicina lepili neke plakate kao antikomunističke, nešto smo pisali ua dole, ovi gore i tako dalje, znate već šta može da piše čovjeku sa 19 godina. I neke su uhvatili, nas dovisa smo pobegli i pobegli smo tamo prema Brankovom mostu u taj deo. Rers, kao na filmu, 10. marta 1991. godine pokraj tog mosta stojimo Matija Bećković, Bora Pekić, ja, jedan moj prijatelj Gane, i posmatramo kako studenti prolaze i pokušavaju kao 68. godine da pređu. 23 godine se ništa nije promenilo. Onda odem, posle toga pređemo u udruženje dramskih pisaca, tamo je bio studentski štab i stojim sa jednim kolegom, pošto su počeli da se pojavljuju kao 68. godine studenti, tako u proseku 80-90 godina u Šuškavcima, znate. Tražili smo indekse. I on me gleda i kaže, zar opet? I ja nisam znao o čemu se gleda. Kaže, šta zar opet? Kaže, pa mi smo ovako 68. stajali na ulazu i kontrolisali pasoš. Ove pasoš, vidi me. Indeks, da. I 23 godine, stvarno, kad čovjek izuzme to nešto što je uradio i što je malo ostalo, iza toga sve ostalo je bilo uzalud. Ništa se pomerilo nije? Skoro se ništa nije pomerilo. Ništa se nije pomerilo. Mnogi ljudi, nažalost, iz te generacije 68. godine su danas ljudi s kojima moramo opet, kao onda što smo svađali se sa čvrstom linijom komunista, sad moramo opet da se objašnjamo i da im dokazujemo i da im pokazujemo fotografije da su oni bili tad isto. Samo su promenili stranu barikade. Samo su promenili stranu, im se sad isplati da sede na drugoj strani i sad nisu komunisti, naravno, zato što su oni na drugoj strani. Da, ali studenti su naša deca, kako ga kažem, ali onda, čak i u kućama nema razumevanja. Da, vidite, i onda postoji jedna neverovatno perfidna manipulacija koju vlast stalno igra, karta na kojoj stalno igra. Ja ću ispričati priču otprilike, pošto sam sreo puno naših ljudi napolju koji školuju decu u inostranstvu, ispričat ćemo priču otprilike kako izgleda na brzinu, kako izgleda školovanje jednog studenta koji treba da dođe do zvanja lekara. Hoću da ispričam da su radnici u pravu. A zašto kasnije nisu? Da bi jedan student u zapadnim zemljama postao lekar, njegovi roditelji što kroz posebno školovanje, znači ne kroz narodne škole, što kroz srednju školu, kroz fakultet, kroz koleđ, kroz domove i tako dalje i sve ostalo, treba da plate negde oko 150.000 dolara. Znači, ako imaju troje dece pa žele da budu fakultetski obrazovani na taj način, zamislite koliko to košta. Naš radnik je u pravu zato što niko od nas nije imao 150.000 dolara da iskoluje đaka lekara. Uzimam za primjer lekara. On je u pravu, to je uzimano od njega. Znate gde počinje, gde je problem? Problem je kad taj student završi fakultet, pa se nađe na birovu rada, pa ne radi godinu dana, pa ne radi dve godine. Pa uzme pasoš, pa ode u Kanadu i postane jedan od najvećih stručnjaka i leči kanadskog radnika. Ili da našeg radnika sad iznervira, leči nemačkog radnika. A on ga je školao. I u čemu je problem? Problem je kad se taj student buni, onda vlast kaže, evo vidite, oni se bune, a vi ste i školovali. U stvari, zamena je teze.
U tome je problem. I jeste ga školovao, ali on se ne buni protiv radnika, on se buni protiv ovoga ko mu ne da, da radi. A i radnik svoj revolt usmerava na pogrešnu adresu? Usmerava zato što uključi televizor uveče i onda ga obaveste ljudi i šta kaže? Kaže, jel si gledao sinoć bilo na televiziji? Ili pisalo u Politici? Jer je Politika bila list kome je radnik verao. Ja sam odrastao uz Politiku. Da, i taj radnik ne kaže ništa toj vlasti. Ne kaže vlasti, vlast ostane, student otišao. Student otišao i sad ih srećete i to su ti naši ljudi koji mislite da su ovaj presrećni. Nisu presrećni. Znate, nisu presrećni, to ova današnja naša vlast zna da nisu presrećni, jer kad su raspisali zajam za Srbiju, oni su se prvi javili, dali, šta je sa zajmom? Nema zajma. Gde je zajam? Pojma nema. Šta je bilo, niko ništa ne zna. Taj zajam, navikavamo na zajam, da odgovora nema, recimo. Pa nema odgovora, niko vam ne da. Niko vam ne da, ako insistirate, malo možete da zaglavite. Znate, to je princip. Ako se raspitujete previše, ovaj, nije dobro. Ono što bih vas videla jeste, igrane su vaše drame svuda, u svim pozorištima, na Sterinom pre 20 godina i tada baš na tom velikom festivalu, ja, pala je rečenica: ti se nećeš igrati u Sarajevu. Jedino ovdje u Sarajevu od mnogih gradova ove zemlje i sveta nije izvodilo ništa od Duška Kovačevića. Ko je izgovorio tu rečenicu? Izgovorio je tad čovjek koji je bio jako bitan i važan, ne znam više šta je sa njim, Miro Jančić. Vrlo je zanimljiva jedna stvar, znate, ja ovo, mene Bosna, rat u Bosni razboleo bukvalno, znate, to mi je, bio sam ubeđen ako će negde poslednje da se ratuje, da će to biti Bosna. Prošao sam 1000 puta kroz Bosnu, nisam ja znao gde su te granice, one nisu nigde ni pisane bile, nisam ni znao, stalno su mi pričali da ljudi žive zajedno dobro, da se slažu. Međutim, sećaju se sad nekakvih priča, na primjer te priče od pre 20 godina. Znate, pa se sećajući unazad, ustanovljavate da ta priča naša o tom bratstvu, jedinstvu jugoslovensku, da je to bila stvarno jedna velika laž. To je bila jedna užasna laž i da smo mi bili lagani, jer ne može jedan normalan čovjek danas da kaže: ljudi, pa ja sam živeo s tim ljudima što ovo danas radi. Ja sam živeo u tom narodu. Znate, kad sam pričao o onom stidu da negde će neko pomisliti da sam ja nešto pridoneo tom. Znate, javlja vam se paranoja u glavi da snosite deo odgovornosti. Ja mislim da svako od nas snosi jedan deo odgovornosti. Da, bar zbog nemoći. Ako ni zbog čeg drugo, ono zbog nemoći. Znate, ima onih lukavi koji kažu: vidite, mi smo bili pametni pa smo ćutali. Znate, mi smo bili pametni pa smo ćutali, pa nas niko nije otkrio ko smo. Znate, zbog tih je najviše istradao. Znate, ko je meni u parlamentu najproblematičniji čovjek? Našem parlamentu. Nisu mi ni krajnji levi, ni krajnji desni. Najproblematičniji je čovjek koji je simbol toga, to je onaj čovjek 2 sa 2. Ne znam kako se zove i odakle. Neću da mu zapamtim ime, jer posle ne mogu da mu zaboravim ime. Ne znam, onaj veliki čovjek, ovako, Kosma. Predstavnik Srbije dole, negde, malo južnije. Znate, zašto je on najproblematičan? Zato što je on krajnje srednji. A naš će biti krajnje srednji. Krajnje levi i krajnje desni su ista tačka. Znate, a krajnje srednji održavaju krajnje levi i krajnje desni. Jer da njih nema, ne bi bilo ni ovih. Oni ih bukvalno neguju, paze i hrane u krajnjem slučaju. Znate, i taj čovjek, a vidite, nije ni on kriv. Nije ni on kriv. On je se slikao, verovatno, u životu 6 puta. Znate, ono, kad je išao u vojsku, znate, ono, za ličnu kartu, ne znam, pasoš i tako dalje. To, i sad su ga nesretnika gurnuli da sedi u klupi i da predstavlja jedan narod. I on se smeje od sreće. On će umreti. Pa slikanje, stvarno, on će da umre jednog dana od sreće. Jer on ceo dan, 24 sata je televizija usmerena, ceo narod gleda njega. I on je narod. A pre toga se slikao samo na Vašaru. Znalo se tačno jednogodišnje kad se slika. I to,
setio sam se priče Zorana Radmilovića jedne, kako se to slikalo. Kaže, dođe seljanke, poređa ih ovako, slika, dođe sljedeći put i kaže, evo te slike. Ona kaže, pa nije to moja slika. Kaže, kako nije to slika? Kaže, je li mama ramu? Ima. Jesi naš minkana? Jesi. Kaže, ako uzmi, uzmi ako hoćeš, ako neće, ima ako će to uzmi. Ima još takvi. Kao ima još takvi. Da. Međutim, čude u tom narodu, recimo, ovaj užas sad koji ipak vidimo po ulicama, kao da živimo i mi konačno taj realni socijalizam, jel? Bili smo pošteđeni bar tipičnog prizora realnog socijalizma, redovi, beda, sirotinja, očajanje, nenasmejana lica i tako dalje. Ti prizori nam se sad potpuno useljavaju u život i prosto i mi smo učesnici tih redova i takvih života. Međutim, ima nešto zaista nadrealno, recimo, pričaju mi ljudi blizu Beograda, stotina kilometara od Beograda, dva dana se čeka u redu za benzin, dok oni ljudi su doveli trubače, naručili pečenje, flaša rakije i dva dana se zaista pretvorilo u dva dana lude zabave i pijanke i prosto se eto tako napravio provod od tog nedostojanstvenog, da kažem, čina čekanje za benzin. Pa ima jedan komad koji se zove Ivkova slava. Ovaj, doživljavamo ono, mi smo važili stalno za zapad-istok, znate. Sad smo, izgleda istok-istok. Meni je Mihiz jednom pričao jednu priču koja se ponavlja, to sam sad sreo kad sam prelazio te granične, ovaj, prelaze prema Austriji, prema Nemačkoj. Ovaj, pričao mi je jednu prosto neverovatnu priču, kaže, negde 4. i 5. oslobođenje, odnosno oslobođenje Beograda, i sad ide Crvena armija, vuče se silna vojska, kaže, već su premoreni od četvorogodišnjeg rata, ne zna se da li gore izgledaju ljudi ili te mašine ili kola ili sve zajedno, a kaže, na kolonu, kad smo mi već mislili da je prošla cela ta strašna armija koja ide za Berlin, vuku se jedna kola sa tri točka, a umjesto četvrtog točka motka. Pitao mi njega, gde ćeš, kaže, za Berlin? I on ide za Berlin. Po nekim podacima, verovatno su tačni, Sovjetska crvena armija je dala više ljudi za oslobađanje Nemačke od Nemaca nego saveznici u toku celog Drugog svjetskog rata. To je strašan podatak. Jer su oni rešili da prvi osvoje i da podignu zastavu sa Srpom i Čekićem. I izginuli su. Izginuli su generacije. Sad putujući, setio sam se te priče jednom kada sam na austrijskoj granici gledao neka kola iz nekog od tog nesrećnog istočnog sveta i video da ima tri točka, četvrti različit. Znate, i oni sad pokušavaju da idu više ne kao oslobodioci, idu sad da mole da bude, da rade u kanalizaciji, znate, da čiste ulice, da rade ono najprljavije što... Da uđu u taj svet. Da uđu, mole, e sad, taj svet više sad se brani, ranije se branio da ih ne napadnu, a sad se brani da ne uđu, da im služe. Zamislite, samo za 50 godina čudo koje se desilo. Neko vam ne da da budete sluga. I brani se, organizuje specijalne odrede policije, love vas, razumete, kao divljač ako pobegnete kroz šume i sve ostalo. A zašto je to? Zato što danas u Rusiji je plata profesora 5 dolara. Ja sam pitao čovjeka, kako 5 dolara? Pa kaže, lepo, rublje na crno, dolari na crno, 120 ruba. 600-700 ruba. Idemo ka tome. Da. Idemo ka tome. Međutim, tu postoji sad jedan onako catch, prosto jedan osjećaj da možda da se brzo vratimo na komunizam, skače plata za 20 dolara, jer i u komunizmu nije bila bitno veća. Jedino što je bilo ponešto džabe. Međutim, komunizam je propao prosto zato što više nije imao čime da se financira, nije imao ništa da napravi. Taj raspad i propast Jugoslavije, pomenuo sam tu Titovu strahranu, ja mislim da je ona jedna od bitnih i ključnih
stvari u odnosu sveta prema Jugoslaviji. Mi smo stalno mislili da tu zemlju koja se zove Jugoslavija, da nekakav svet voli. On je imao računice i mi nikako nećemo da shvatamo kad naš čovjek kaže, znate, Nemci imaju račun, pa nećemo mi imati račun. Valjda oni imaju za sebe račun, trebali bi mi za nas da imamo račun. A Englezi su to najlepše definisali, mi nemamo prijatelje u svetu, imamo interese u svetu. I svaka zemlja koja, oni su to naravno naglas rekli, ali sve politike svih zemalja imaju interese. Vi mislite da danas Nemci vole Francuze. Ne vole to se. Logično, to je... To je normalno, to je normalno, normalno. I normalno bi bilo da su Srbi u celom kontekstu Jugoslavije imali svoje interese. Međutim, Srbi su jurili stalno Jugoslaviju od Vardara do Triglava, razumete, održavali su na svojim plećima taj sistem, danas ih optužuju za unitarizam, za tlačenje, za ovaj držanje u logoru, za komunizam, sve ostalo. Odjednom su svi pozaboravljali da je bar 90% rukovodećeg kadra bilo van Srbije. Srbija je, nažalost, dala policajce koji su ubijali po kapijama. Znate, Srbija je dala Srbima strah, a oni su dali eleganciju nekakvu pred svetom i lagali su da je to demokratija, da je... Da bi mogli i više da nije Srba. Da, i da bi učinili mnogo više da nije tog naroda koji hoće da ubije u kapiji. A znate, Srbi su uspeli da ubiju sve svoje vladare, na njega niko nije smeo da pukne, da kine u blizini ili ga odmah ubije. Kažete, ste rasli recimo uz ljude koji se na današnjoj srpskoj i kulturnoj i političkoj sceni zovu nacionalnim veličinama ili neki kažu i nacionalistima, jel? Prosto, kakva je razlika između nekog nacionalizma koji je pre 10 godina bio označavan i aktualan i ovog danas koji sve više liči na neko jeftino rodoljublje? I postoji li, kako kažemo, ono kako kažu, humani nacionalizam, a to meni liči na humani socijalizam ili humani komunizam, za razliku od drugog? Ne znam, ja sam imao sam stvarno sreće i hvala Bogu da sam kao vrlo mlad pisac ušao u familiju među ljude koji su tad već bili pisci od imena i od kojih sam ja učio. Naučio sam dosta od mojih profesora na akademiji. Imao sam sreće da mi predaje jedna lepa generacija profesora, među kojima su Sloba Selenić, Vlada Stamenković, Jovan Hristić, i da ih sad, izvinjavam se, da ih ne nabrajam sve. Imao sam sreće, za razliku od ljudi koji su studirali nekakve fakultete, gde je bilo problematično reći tad reč bilo koju, koja nije bila pristojna. Zatim prešao sam u ateljevu je ta sedelo jedno veliko, rekao bih, raskošno društvo. Nažalost, već ih mnogo nema. Već ih mnogo nema i ja sam nastavio postdiplomske studije u ateljevu, slušajući i živeći s tim ljudima. I živeo sam kao deo jedne velike porodice i od njih sam o pisanju naučio mnogo, mnogo, i mogu im i dan danas biti zahvalan zato što sam naučio. Naravno, pod uslovom da ovo što radim valje. Prema tome, svi su ti ljudi koje sam poznao bili u tom trenutku pravi, pravi, zakleti antikomunisti. Antikomunisti? Da, svi, apsolutno, do jednog. Znate, to je bilo nadmetanje koje više. I svojim delima zabranjivane su predstavanje, zabranjivane knjige. Broz je bio utoliko čovek lukav. On nije bio mudar, on je bio lukav čovjek. Moraju mu se priznati nekakve stvari. On je bio lukav čovjek, on je znao da sebi ne treba da pravi probleme u svetu. Znate, i on nije hapsio. Mi smo ispotpisivali peticije i peticije. Više ne znam koliko. Znate, u Čehoslovačkoj se, pošto sam često odlazio, bio sam 2 puta pre ove revolucije, se tačno znalo, znate, kad nešto potpišete, ponesete ćebe, fino, potpišete i odmah odete da se prijavite. To košta 3 godine zatvora. Havel je sa 2 potpisa dobio 5 godina robije. Znate, mi smo potpisivali ovde, jednostavno je bila cela organizacija jedne velike operete. Znate, bila je organizacija operete, zašto? Između ostalog, zato što nad našim komunistima nisu postojali sovjetski komunisti koji su kontrolisali, kao što je bilo, na primjer, čvrstinu. Čvrstinu.
i kontrolor. I tu je bilo saradnje, tako da je opozicija mogla da sedne povremeno sa ljudima preko puta i da u raznoraznim prilikama pročaska o tome ko je veće, ko pravi veće probleme srpskom narodu. To je se dešavalo 100 puta. Znate, to se tamo nije moglo desiti. Tako da su te opozicione grupe koje su bile u tim istočnim zemljama brzo formirane, jer su one postale, uglavnom u emigraciji su postale. Međutim, trag je veliki i suviše veliki i evo sad ste videli demokratske demonstracije u Mađarskoj, znate, u Pešti pojedini ljudi koji su baš, da ne pričam sad nekakve scene koje su melodramske, kukali su za vreme komunizma, kažu, znate šta je se desilo, kaže, sad su sve komuniste oterali u podzemlju. I oni su sa istom jakom, čustom, dobrom organizacijom ostali i doveli su pesnike da vode policiju. Kaže, pa ne. Kaže, kako? Kaže, kako sad ne smemo da izađemo na ulicu? Ne smemo da izađemo na ulicu. Ranije nas je bio strah iz političkih razloga, a kaže, sad nas je ljudski strah, ubiće nas neko. Da. S tim što naravno ovde ima teza da su komunisti u podzemlju i na vlasti, kako bi rekli. Ali bih vas podsjetila ipak na pitanje o tom nacionalizmu onda i sad. Da. Nacionalizam, iznenadio sam se kod nekih ljudi, bio sam ubeđen da je pre svega taj antikomunizam prvenstveni jedini razlog nekakvog bunta i nacionalizam kao ljubav prema svome narodu apsolutno se podrazumeo. Apsolutno se podrazumeva. Ne znači, u onom smislu kao i Francuz nacionalista, jel? U smislu svakog naroda koji poštoji i radi za dobro svog naroda. Znate, neću da upotrebljavam neke reči iz 19. veka, ali podrazumeva se da čovek pripada jednom narodu i da je pre svega navijač svoga naroda. Znate, međutim, onda se ustanovio u jednom trenutku da mnoge te takozvane mržnje u odnosu na komunizam i na Broza kao simbol komunizma su otprilike bile adresirane na to da je Broz prvo Hrvat, pa onda komunista. A ja ne bih delio čovjeka koji je komunista po nacionalnosti. On je pre svega komunista, pa će posle toga doći sve ono ostalo, jer će u ime te ideje, kao što znamo internacionalni komunizam što je učinio, on će u ime te ideje da ode u Španiju i u Španiji normalno da učini ono što je učinio, ili će otići u Francusku pa će učiniti to, ili će u Italiji dizati u ime te ideje automobile sa ljudima u vazduhu. Mislim, to nema nikakve razlike, niti mi interesuje kojoj liniji pripada. I tu su se neki ljudi razišli i rekli su, nema veze, jeste malo komunista, nije puno. Nije puno, da mu progledamo, naš je čovek, zna mu i familiju. A može li sad jeste malo nacionalista, nije puno, da mu progledamo, naš je čovek? Ali nacionalista u jednom zaista sad veoma grubom smislu. Da, i sad, međutim, sad je đavo odneo šalu i u ovom trenutku, kada ljudi gledaju svaki dan, mesecima, kada gledaju taj strašni, užasni rat, u Bosni čovjek počinje da popušta sa živcima i u jednom trenutku se pita stvarno van svega ovo što je se dogodilo, pita se i stvarno ja sam zatečen u jednom čudu da ovde je bilo 80 ambasada u Beogradu, mnoge od tih, većina ambasada je bila pre rata, mnogi su imali izveštaje šta je se desilo na Balkanu, mnogi su znali kakvi su neraščišćeni odnosi na Balkanu, mnogi su znali da ovde žive ljudi više vera, više ubeđenja, više pretenzija, više teritorijalnih zahteva i tako dalje. I oni su preko svega toga prešli i počeli da dele i da dozvoljavaju podele neverovatnom brzinom, a znali su da ispod tog pepela Drugog svetskog rata, koji ovde je veliki, ovde su naslage pepela Drugog svetskog rata, da tinjaju ugarci koji nisu ugašeni. I oni su krenuli na njihovu nesreću da duvaju u sve to. U sve nacionaliste koji su odavde, u sve plemenske vođe, oni su isto duvali u to. I kad je sad uhvatio, znate, maha, cela ta priča, i kad preti da izađe i da
i tuđe kuće budu uhvaćene, sad ih uhvatila panika i evo ovih dana gledamo, kaju se, najbolji primer je ovog rata u Bosni. Sad se svi kaju i kažu, prerano je bilo, pa naravno da je bilo prerano. Naravno da je bilo prerano, jer tamo tri naroda žive kuća do kuće. I ne može, ako se jednome čovjeku prohte, kao što pričamo o komunizmu, koji je poguban bio za Srbiju, ne može jednom čovjeku, ako se prohte, u Bosni i Hercegovini da proglase da je to islamska zemlja. To neće proći. Ne može da prođe u ovom narodu nikako. Ne u ovom narodu, nego ni u jednom. Znate, pod firmom priznavanja. Sad čujem, zapalili su Brozovu, onu kuću u Drvaru. Znate, da su zapalili sa Brozom 42. godine, bilo bi mnogo bolje. Sad je kasno. Znate, nego onda šesta lička trčala, Srbi opet su trčali da ga spasu tamo. Znate, i uvek su trčali i radili protiv sebe. To je jedna od žalosnih priča ovog naroda. U Sabinom centru vidimo te paralelne svetove, život i smrt. Danas prosto živimo tako, neku vrstu imitacije života, smrt je tako blizu i toliko je ipak u našim i kućama i životima. Pa me prosto zanima šta mislite o toj uopšte dilemi, je li moguće normalno, uobičajeno živeti kad je takva drama pred vašim očima i kad ste učesnik takve drame? Ne znam, ja, da mi je neko pre 4-5 godina rekao da će se ovo dogoditi, ja bi ga proglasio ludim i nikad ne bi govorio. Ne ovo da će se dogoditi, nego da uopšte ima šanse nešto da zaliči na ovo što se danas događa. Tako da posle te strašne, posle ovog strašnog, užasnog iskustva, ja sad više ne smijem ni u što da se zakonim. Izuzev ono da molim Boga da bude mir, da se pronađe nekakva pamet koja mora da bude pamet mnogo glava. Znate, neće nam pomoći pamet jedne glave više uopšte. Jer je mnogo glava stradalo, pa nam treba jedna velika, velika, velika dobrota da se nadnese nad ovaj nesrećni prostor da bi se spasao. Na to tiše male mnogi pozivaju danas. Prosto nekad ljudima izgleda neshvatljivo da je moguće u ratu praviti tako neke blistave premijere, pa puniti kafiće, pa održavati koncerte. Da li je to ravnodušnost ili prosto život ima neke svoje tokove i opire se opštoj katastrofi? Znate, ne bih ja rekao da je to ni ravnodušnost, niti da je to nebriga, ni da je to... To je jednostavno bežanje od onoga što vas proganja. Znate, mislim da ti ljudi koji odu u pozorište na premijeru, da sede tamo i da bar pola predstave vrte film, šta su tog dana čuli i videli. Mi smo toliko zasićeni i natopljeni tim jadom i čemerom da ne možemo nigde pobeći. Zato sam ja pričao o odlasku u inostranstvo i kad kažu moji prijatelji sad, kaže, mi ćemo se sutra spakovati, ne možemo da izdržimo, a njih razumijem, ja sam upravo zbog te osjećanja klaustrofobije, a nemoći više da se nešto učini. Ja sam učestvovao na 6-7 skupova nekakvih za mir. Putovao sam u Zagreb, spremao sam se u Sarajevo da idem. Išao sam ovde po Srbiji, u Beogradu na 10. Što se tiče savesti, mogao bih reći, pa eto, ne znam, pokušao sam nešto da... Bar sam pokušao nešto da učinim, a opet nije dovoljno. Pa vas stalno muči i proganja to pitanje da li je moglo još nešto i kad je moglo još to nešto da se učini. Da nije propušteno neka. Da nije nekad propušteno nešto i ulećete u sobstvenu paranoju. Počinjete da imate osjećaj griže savesti, znate da ste učestvili u nečemu, mislite da niste, onda opet sutradan se pitate, možda jesam pripomogao, možda sam tad lepo pogledao onoga koji je ono učinio. Znate, i ne verujem da iko od tih ljudi koji je normalan, pričamo o, ako ih ima, koji još uvek ima u sebi nekakvu true normalnosti, da se osjeća dobro bilo gde da ode. Svaka scena koju odgleda u pozorištu asocira ga na ono što je video. Svaki događaj, svaki prolazak na ulici. Mi smo sad u jednom teško bolesnom stanju i kao svi teški bolesnici treba nam dijagnoza. Znate, treba nam dijagnoza da nam neko kaže, jer čovjek pod velikom temperaturom u pojedinim trenucima bunca i misli da mu je lepo.
I sad bi nešto vas pitala, prosto, pošto ste mnogo uradili, zaista, kao mlad čovek, u našim uslovima. Ni jedno ni drugo nije tačno. Da, ali u našim uslovima mlad, mislim, moram da kažem. Mnogo drama, mnogo, evo, filmova radite, sad Podrum, koji je isto priča o tome da ljudi 30 godina žive u podrumu jer ih uveravaju da je napolju rat, radite film na tu temu, ali kao da danas se gubi neka prava vrednosna kategorija, hoću da kažem, kao da se ispituju neke druge vrednosti bilo kog stvaraoca, pa se uzima ono da li je patriota ili nije patriota, zaboravljaš se šta je ostavio kulturi i narodu kome je pripadao. To postaje neko dominantno određenje, bilo da je reč o novinaru ili o piscu, da ne govorim dalje. Pa to je u ovim vremenima i jednostavno to će proći zajedno s ovim vremenima. Znate, čim... Patriota, izdajnik... Apsolutno, to će proći, a to, mislim, osuda pisce na izdajnike, to je kod nas tradicija. I svako ko nije bio osuđen, ta nije ništa valja. Znate, tako da čim uzmete olovku u ruku, vi morate znati da će biti kad tad. Evo sad da mogu da vam nabrojim 30 najznačajnijih imena srpske književnosti. Svi su do jednoga bili osuđeni. U nekom trenutku su bili izdajnici. I znate ko jedini nije bio? A napisao je 49 knjiga. Josip Broz. Ja vam se zahvaljujem, Duško, na ovom razgovoru. Nadam se da će prilike biti bolje da ovim tempom nastavi. Gangbangers out there. MTV Buckets.